I Vrbašani imaju idealno mesto za odmor uz kanal Dunav-Tisa-Dunav, koji u tom mestu protiče u dužini od 39 km. Da li ga i koriste, reći će nam naša dopisnica iz Vrbasa, Marina Ratkov. Marina, evo videli smo u Novom Sadu, Futogu, u Bešenovu, ima kupača. Kakva situacija je u Vrbasu? Da li ima kupača na kanalu? Izletište Šlajs kraj kanala jedno je od omiljenih mesta Vrbašana za odmor i za opuštanje. Bazen u Vrbasu je zatvoren zbog epidemiološke situacije, pa je zaista primetan veliki broj posetilaca, kupača, pecaroša i rekreativaca na Šlajzu. A šta on sve pruža posetiocima, reći će nam Marija Zlatović-Arsenijević, direktorka turističke agencije opštine Vrbas. Marija, za one koji još nisu posetili Šlajz, šta on nudi posetiocima? Pre svega, veliki pozdrav vašim gledaocima. Pa Šlajz Vrbašani inače vole da posete i kada nije ovakva situacija što se tiče COVID-a, a sada pogotovo s obzirom da su vrućine, uređeno je šetalište na Šlajzu, ima kupača, takođe idealno je za porodice da dođu sa decom, da se igraju, nema saobraćaja, ima puno zelenila, pecaroši takođe uživaju na Šlajzu. Takođe, šetačka staza vodi do spomenika Kišovom, koji je tvorac Velikog Bačkog kanala i takođe poznate prevodnice naše koju sam vam pominjala. Lepo je, hlad je, može da se odmara uz vodu. Tu takođe postoje ljubitelji ribolova koji su tu sa svojim splavićima ili čamcima uživaju. Takođe možete vidjeti porodice koje roštiljaju, druže se i zaista jedna lepa, prijatna atmosfera. Ono što je bitno da napomenemo, da se drži distanca i ako je zatvoren bazen, može da se uživa i da bude lepo u Vrbasu. Nadam se da posetioci, da gledaoci vide kako izgleda Šlajz sada u kadrovima koji prate ovaj razgovor, a planira se i dalje unapređenje ovog kupališta. Jeste. Projekat što se tiče lokalne samouprave opštine Vrbasu za uređenje Šlajza je gotov, pripremljen je. Naravno, s obzirom da se vlasništvo, odnosno priobalje, deli sa Vodama Vojvodine, zajedno će se ući u realizaciju samog projekta uređenja. Mi očekujemo da što pre projekat bude realizovan. Uređivaće se takođe i biciklističke staze, urediće se plaža, nadamo se i nekom mini kampu. Sad sve je to još uvek zamisao, ali mislimo da će doći što pre do realizacije i zajedno smo i turistička organizacija i lokalna samouprava uložila veliki trud kako bi se Šlajz uredio i postao mnogo lepši nego sada. Hvala vam što ste govorili za Razglednice. Eto, čuli ste kakvo je izletište Šlajz, a obzirom da sezona kupanja još uvek nije gotova, eto, dobre preporuke da posetite ovo mesto. Studio.